prvi korak u porobljavanju svake zemlje i oduzimanju suvereniteta je oduzimanje monetarnog suvereniteta. To se kod nas desilo, to je prva stvar koja je urađena posle 5. oktobra, zatvaranje domaćih banaka, podvođenje pod režim koji postoji u ostalom zapadnom svetu, gde su sve zemlje na zapadu praktično izgubile monetarni suverenitet, više ne emituju svoju valutu, niti kontrolišu svoju valutu. Valutu kontrolišu na zapadu praktično tri mesta koja i emituju novac i koji na taj način kontrolišu sve suverene zemlje na svetu, a te institucije nisu pod kontrolom suverenih zemalja sveta. To su vam američki Fed, Evropska centralna banka i Banka Japana. Ta tri mesta u stvari kontrolišu celu piramidu svih centralnih banaka u svim zemljama zapada i kroz to su sve zemlje na zapadu, uključujući Ameriku, izgubile monetarni suverenitet i u stvari ta tri mesta koje su pod kontrolom najvećih privatnih banaka i nekih 15 porodica u stvari kontrolišu ceo ekonomski sistem na svetu. Srbija je samo jedan mali kamičak jeli, u toj velikoj slici, kao i sve ostale zemlje bivše Jugoslavije na Balkanu. Ista je situacija u Hrvatskoj, ista je situacija u Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori da ne govori, Makedoniji i tako dalje. Znači, taj sistem, tom sistemu bankarskom globalizmu ne trebaju domaće industrije, tom sistemu ne treba domaći bankarski sistem, tom sistemu ne treba ništa, ne treba im suverene zemlje sveta, ne treba im demokratija. Njima treba jedan sistem zakona i institucija koji su napravljeni da zaštite njihove interese i praktično guraju sve suverene zemlje sveta u dužničko ropstvo.